šta je obeležilo proteklu nedelju? Dobro, uhapšen je Darko Lazić, pa nam je objasnio sad i da... Slobođenje i to. Šaru se, šaru, nije plan. To nije dobro. Dobro, čovjek je izašao i sve je okej. Hvala Bogu. Nema optužnice. Nema, mislim, generalno nema ništa. Sve je u redu. U najbolje redu. Šta ima, gospođu, nema ništa. Nema ništa. Da. Bio je Uskrs i evo jedan jako lep i poučan video o tucanju jajima i kako generalno... Jedna jako poučna priča. To se tucali, tucali se. Da. Tuca se. A čije će jaje biti najjače? Moje. Kako znaš to? Pa zato što ja imam drveno jaje. A pa je li to varanje? Pa mora se nekad malo varat. Mora se malo varati. Ne mora mnogo se varati, mora čovjek da ima neko drveno jaje i tako dalje.